Sí. Na uzmi iz bratići. Ponavljam, razmi sve čas. Radica čisto. Ajde, možete ispred ciljeva samo. Ajde. Majko mu, koliko treba rada za jednu medalju, a? A, možda mi dosta. Ali i za penziju? Svaki čas ćemo pravda. Načinom. Hvala. Hoćemo li odmah ili da... Ajde, znam. Dobro, lepo. Mnogo je teža, a? Nisam bili svi, nisam mogli da stavim. A, dobro. Dugo smo čekali ovo. Ja nisam ni video gorinte, deo na gore gde su bili Portugal, koje bi še se. Bio je tu dosta novih hipa. Šta su sledeći? Definitivno sve Francusko krajem toga. Novembar. Novembar, da. Ove. Gde je sve sve? Madrid. Madrid kreću premier lige za... Neš idem. ...od septembra za...